Ja sam zadovoljan životom, samo znaš šta, ovako u tajnosti vam rekao. U tajnosti kakvu, pred svima. Slušaj me, ako na kakvu lijepu ženu, normalnu, pa čuvuj ga, neko je ostane penzija, ja neću živjeti dugo još. A nema mujo, je li nema, su... umrla mi žena. Pa kad mujo? 2018. Hoćemo sad ići. Hoćemo sad, podne da vidi. Zašto vam je interesantan život? Zato kad ćem biti interesantan kad sam sam. Sam, već imam sam, da mi nije televizor, ne bi televizor dao da ko državi. Boga mi. Pa šta gledate najčešće na TV-u? Pa, gledam se, svašta mi je što odgovara, gledam što mi odgovara, ugasim završeno. Nema šta tu komentarica to vađa. Izvodnu najviše i vas. Kad ima, kad ideš sam podate, mene zainteresuje ovi malo stariji, nađeš one starije, znaš, da vidi one bogalje, kako oni žive. Jo, ja sam kutica prema ovim ljudima dubiš. E, pa ima drva, ja to od sebi nabavim, ja i sječem se, nikoga ne tražim. Niko vam ne treba, pa ja, niko, ja sve i sječem, evo vidiš se, koliko ja vidiš, ja uglja, drva, svega, ništa im nije se, ne patim se, ja. Imam ipada, dajte, gdje god more. Išao sam u Gračancu, dječje selo donirao. Ne mogu ufatiti brvaja nikako preko televizije, po jedan i dvoj znaki. I ja se spremim u Gračancu i nađem etno selo i donirao. Maksuz otišao. Narati su, kad sam bio, ljudi radili put, ljudi pitao, rekao, koliko daju ljudi, kao koliko koči, ja izradim su, halal. I kad god sam pare dao, ja halal dao. I nikad nijesam osjetio da ja nešto manjkam, ko da nijesam dao nijednog dina. Uvijek, sve se nadoknadi. Sve znači. Da nadoknadi, sve bude u redu. Eno, vidiš kako mi je voze. Nećete vi omrznut po meni, ovu ni narednu zimu. Ma neće, ne ti, ja se... Tamam ja kad više i ne živim, jer sam bila. Ma nemojte tako. Što nemoj tako, zašto volamo? Pa živjeti, nego šta mi se puni života, mujo, puni se vi života. Još kad nađemo kakvu družicu. Čekaj, ma nema, pusti družice, vidiš da od mladi se ljudi udaju, ostanaju mlade ljude. Šta ću ja, jeboti, neće. Pa sad ste rekli da vam nađemo neku. Pa da nađem, tako ima nešto normalno, ako nema, šta će mi da me otruje za godinu. Pa vi rekao ste da bi nekom bolan mujo penziju da ostavite. Pa bi dao da bude normalno, da odmah me sruši. Pa normalno, a kako ćete procijeniti, kako ćete znati, jel to valja, ne valja? Pa ako ne valja, odmah likvidirat. A koji su uslovi, mujo? Koji su uslovi? Šta treba da ispunjava? Ostaje penziju, da ću i para, ima da živimo lijepo, ne mora ništa raditi, samo rek, napravi na jebal čorbe. O, nije to ništa strašno, bit će njih kamara tamo. Znaš šta mi kaže jedan napijac u Srebreniku? Djede, pita on jedne iz Učkovaca. Neno, ima kaže šta za ovog djeda, ostaje hudovac, kaže, kolika je penzija, kaže, 500 maraka, dobra penzija. E, nema ništa sad, ako nema 2000, ne još je ništa, znači ne broji se. A, ne broji se. Odate, vidite vi svašta, znate vi sve moguće, šta, na što vi nalazite, sve ja tu. Ja tu sve znam kako je to sad u ovim životima van. I zato van, mi stariji nijesmo dospjeli ni dokle. Ko što oni jesu interesan, nema da znadete. Oda. A zašto tako? A znaš zašto? Zato što nema u narodu ljubav. Nema, jel da? Ne. Sve se nešto izmijenilo. Nema u narodu ljubavi, teško mu progovoriti. Ja nisam željan para. Ja imam para za sebe, koliko meni treba. 500 maraka. Ja neću to potrošiti. Moram se potrošiti. Ali, što bi se razbacio, džaba, nek imam para neka. A da mi uštet, ako bi me zakačilo, sutra ne bježu u smještaj neki. Ali ne merim biti penzija kad bi išao u smještaj neki dom. To je skuplje, jel? Pa, nešto oko 900.000 maraka, koliko u distriktu. Mujo, hoćemo li ući u kuću ili ćemo nastaviti? Hoćete ući u kuću, hajmo. Malo smo se već promrzli. Hoćemo, ima, ja sam naložio finove vruće i sad ću nama kafu za 5 minuta. Vi nama kafu napraviti. Ja ću vama kafu napraviti. Pa da bar ja napravim kafu, nešto me sti. Da ne možete vi praviti kafu. Ja ću tebi dati. Uvalo i ti, za 5 minuta. Može. Kod djede, niste naš džaba uveli da popijemo kafu pa da polako. Ne,
Evo da ja kažem našim gledaocima, mi se nalazimo u mjestu Gornji Moranjci kod Srebrenika. Našli smo, jeli, djeda, kažu, živa legenda. 26 godina je u penziji već, pa ga zezaju, kažu, prevari u državu, jel? Ja, tako govorim. Jeste. Djedo se zove Mujo Sinanović, ima... Mustafa, zvani Mujo. Mujo Sinanović ima 79 u Gazi, jeste, će djedo. Jeste, od februara. Od februara, ja. Skoro bio rođendan, jel? Ko čestitao, došao u proslaviju. Ja, joj, uzeo sam slaboban. Uzeo sam tort, tam ima ona što pravi, ona što je radila dole ovaj, u Slobodi, mm-hmm, na Zahirovićka. I ona pravi, ja otišao. I ona napravila koliko je 20 maraka, neka. I ja pojel što kome podijeli, odnio gori, ni hadi, mali, ja ne mogu, nije to meni. Ja to nikad nijesam inače i ne slavim što se tiče rođendana, to šta ja znam. Ja ne bi žalio uzeti Janje da imam ja društvo, što ću ja tu da sam uzima sebi džaba bez veze, da ima društvo, da, to lijepo. Ne bi žalili, ne bi tako. Ne bugam. Pa kako inače, djedo Mujo, provodite vi vaše dane? Znaš kako? S obzirom da ste mi sami ovdje. Što me iši, uključim kad mi je dosadi, nekad i zaspanem, televizor radi, znaš. Ovaj. Što valja, pustim je kralji, što ne valja, ugasim i u redvet. Što me iši sebi napravim, uzmem, kome, odem, što kome, znaš, ljudima popričam, popim kafu. Vi volite da se družite, tu volim, ste mi rekli, volim, da putujete, volim, idete i do volim, grada. Volim se ovaj. Ima ljudi dosta s kojim sam radio, s kojim sam se upoznao. Ima ljudi koji me je častilo kad sam išao sa ženom na kontrolu. Odem, sjedem sebi, vidim dole niže gradine, te ćevape. Čovjek fiče, gdje da ja platim? Nema što još platim, imam ja novac, nisam ja, eto kako. Ako deo ka plat mi, nemoj palati najljepša. Isto ako da bi si idu, znaš šta. Nije im potrebno kad ja imam novce da ja šta ja znam tuce. A Mujo, da ja vas pitam, kakav ste vi život sa vašom suprugom imali, s obzirom da ste bili preko 50 godina? Slušaj, znaš kakav, ona je prije nešto osjekla nogu. Ona je bila ipak kičma i tu, ja sam ovi poljoprivredni radove radio, ona je ovako pukći što more. Ja njoj sve primaknim, napravi nama jelo i ja sam njoj ispunjavao njezne želje što vodi. Ona je pušila, ja nisam, ja sam njoj preporučio, Sio, njoj ime Asija. Asija, nemoj ban, gde se provodi cigara, škodljiva je cigara, ali ona više ne mogu. O sve mi je govor, nemoj u cigari, tako, ja sam njoj upravljio tako. Mada, ja sam više gledao upravljao nju i neko na meni. I onda džaba je od toga svega, ali mora čovjek voliti sebe, ne mrziti nikog, a ne mrziti ni sebe. Ako čovjek toliko neće slušati ni ljekare, ni savjete, bilo od koga, znači nije on dobar za sebe. A ja bih preporučio svakom da presluša savjete, a nek vidi kako je bolje i nek se onim pravcom, nek onim pravcom upravi se. Ja uvijek sebi nađem posla nekog. Ja ne mogu mirovati da ja ovdje ležim i ovo meni dojadi. Ja odem maksu u šumu tam prema Falešću, odem donesem, saberem one suhovine. Za sat vremena ja odem i dođem, nasjećem jer imam i tu. Vi ste vrijedni dan danas. Pa i dan danas to je. Nije mi. Kopate, sijete, sve. Donosite, jeli ta drva sebi. Pa svašta se, svašta. Jeli cijepate vi? Pa traktor mi dovuče, ja ne treba, došao mi jedan ovdale sela, viče. Deda ti si, ma ja djete, moram imati šest kod ti. Ja sebi se drva, pa ja za dva dana traktor i sijećem, pa šta onda? Znači ništa mlađi vam ne mogu parirati oko ma toga, ne, ma, znači. Ma to ja mogu se sad. Odšao ja dole, gdje ono, teretana na gori kad se oće gore na ono mezarje. Da, na Grabovce. Ja. Mm-hmm. Smije se, sad ovako mlad čovjek ovaj. Reko, šta more ovdje da kaže, za tebe djede džabaka. Možeš i trča more. Reko, nijesam nišao nikad šta ja nam neće. Vi htjeli u teretanu, jel? Pa očno onako pitao da vidim šta, reko tu, šta imaju sve. Oni, ima oni mladi, dolađe, treniraju mu sva šta ima, ovaj, šta ja znam. A nijesam valjam nekad, već nemam kada, ovaj, šta ja znam, odšao bi nekad neki pa put. Hoćete li se upisati da krenite u ne teretan? Znam ja, šta ja znam. Djede, malo mišiće, jeli, malo kondiciju. Bome,
Bome ste legenda. Ja, evo. Jeste Bome. Ne znam ja, svaka čast. Bojedin ja ovako, ovaj, kad odem i u džami, ljudi se nam rekao, mene toliko ljudi ne cijeni, misli da sam ja havdika neka, da sam ja ovaj, ko da su oni bolji od mene, rekao. A ja sam pružene ruke, merhametli, dadnem gdje god trebaju, redu, završena priča, iđem, klanjam, ne zna se ko je bolji kod Boga. Tako, ne merem ja, mislim, ne to ne možemo znati mi, jel da? Ne mere. Tako. Ne znam ja, a ja volim da gdje god morem. Sad ti kažem, valja mi opet nekad otići tamo, ovaj, sto koronava, otići u etno selo u Gračanicu, znaš. Ima neka iz Oravce, ona je direktor tamo u to etno selo. Nema i puno ti, ovaj, ona meni, oni su mene pozivali, dođi nam nekad vako, ovaj, pa da malo obiđeš to, znaš, valja mi nekad daš. Ali ne mere, nema sad, ne meš maknut ban. Sad su oni nas slučili u to i nema mrdanja nikoga. Pametnije me ovdje već negdje pasujem, a da idem, joj, ja ima. A tako vi nama rekao se, ja sam sad kao da sam u izolaciji, sam sam i tu ja se uploših, rekao šta djedo, izolacija, pozvali nas. A kad ono nismo se dobro mi shvatili bili. Nije, nijeste shvatili, ja ba, nema ovaj, izolacija, ne znam ja sad kako sad to ovaj, tretiraju, jel sad izoluju jel te preko 65 godina. Da vas pitam, rekli ste da su vas zezali, kažu vi ste prevarili penziju, kao došli rano u penziju. Ja. Pa šta ste radili, gdje ste zaradili vašu penziju? U rudniku. U rudniku ste radili? Ja. Koliko godina? S koliko godina ste se zaposlili? 70. sam počeo rad, a 95. zaključeno sa 1.1.96. početa penzija. Eto, to je. A godine su 22.43. Rođen u onom ratu, trebao bi ima penziju iz onog rata. Pa ja, nosale bilene bešike, ti znaš šta je beška? Ako znaš šta je beška, bile beške, kaže onda kona nas. Kaže, tebe su nosali beški krilseno po podrumima i ovaj, neka marama se preko beške stavi, kad te nijesu zgazili kutele među ovedima. I onda, eto, kažem ti svašta sam. A pamtim kad sam se izgubio o 2 godine. A gdje ste se izgubili? Pa izgubio se ovdje u selu, našao me jedan čovjek tamo mali, do ovome kući. To mi je ostalo u sjećanju. Pa 2 godine već ste... 2 godine imao i Boga mi, to mi je ostalo nekako to, u sjećanju. I šta kažu? Kako? Gdje su misli? Gdje je dijete? Šta je dijete? O, tražim ime i ovaj doveo me čovjek i vredu. Sad to ti kažem sve. Ja sam, uredno mi sve zadovoljan sa svim. A evo, djedo, kako je vaše djetinjstvo bilo? A joj, kako je, znaš kako je djetinjstvo. Da ti kažem, išao sam u Sladnu, u Vodenicu, dok treba na kopanje, donesi 15-20 kila, jela se proha, ima, najviše smo dol kod Allaha Taletovića, on bio s kućom dol, i žena napravi onaj kolač. Ono fino, teško, ja, klason, ima onog sira, iznese, i mi se najde, Milina, i onda, pa upadi nas, išlo nas po 20 sve do preko Paludjelica, tam Đukića, Potok i ti Vodeniće, dol redom te do babuše bolan. To je bilo sila, ne veš, joj, a sad je gospoda ljeca, ne veš mu da naspe bokrač vode, da napoji ušali goveda, gotovo. Neće sad, nije. Pa sad je internet, eno pjeva ova Mirsada, sad se ženi preko interneta i udaje. Pa, hoćemo sad vas tako preko interneta oženiti. Nemoj van, pusti ti, neću ja. Neću da laja, jel? Nemoj, daš, da, nemoj da cirkusi neko sa mnom postaje, da ne. Ja bolam, bolam. A ja mi vam pustiti, na. Može se naći kakav u gursu zjel. Jo, ja mišu. Rekli ste nam tokom razgovora, kažete, ja. Dokle me noge moje mogu nositi, ja ću hodat. Pa hodat ću dokle morem hodat, ne osjećam noge, beti, ja imam proširenje vena, persu, pričao sam ti u Zagrebu, persu, ali ovaj, meni to ne škodi, morem hodat, jedino kad umorim se s radom, onda je malo kao grčan me u noge. A što se tiče nako bolova u nogama, nema. Ko što jadina, oj, mlad, on se sprčio, herio se na jednu, na drugu stranu, herlav, svakak. Vidiš, ja sam ipak koliko toliko ispravan.
Jeste, jeste. I to znači, znači nema meni zaključavanja u kuću i mirovanja, ima da prođem svijet, a nije moj još tako. Neću, volim kretanje, samo treba se kretati. Treba. Treba se kretati, svakom preporuči, onda kad se krećeš... I odmah ti ni teretana ne treba. Ne treba ništa, a mora se svašta ovo što ja znam. Šta pamtite, Mujo, posebno i šta vam se onako najviše možda sviđa iz vaših vremena kad ste bili mladić, momak? Najžalivije mi što nisam se školu, a imao sam priličan um, mogao sam pamtiti dobro. Jednu sam, ko prije to, jednu sam godinu pao, 5 godina sam išao, 4 godine, znaš što. A da sam otišao, pa u mene sin nije šeo, ja sam njega mogu da na fakulte pošalim, imao šansu, znaš. Ali ja nisam imao šansi da se školujem. Da vam se još jedan put zahvalim, Bolan Mujo, pa hvala vam na priči, bila je zanimljiva vaša priča. Ne znam ja koliko ko cijeni mene, ja volim vas i volim društvo, volim ljude, sve, bez obzira, ja se zgodno s ljudima poznam. Ma mi smo uživali, fina priča, zanimljiva životna priča, imate vi puno toga da pričate, mislim da bi mogli do večeras da pričamo. Ma joj, mogu bi ja vama tu, šta ja znam, znaš šta, ja moram se i povratiti ako nekom, mislim, prelazim u dosadu, ja znam stopira stopko ono, u saobraćaju, nemoj dalje i završena priča, zašnjira i završeno. Jel vam imate još nešto da kažete? Nemam ja što sam imao, ako sam šta zaboravio, šta ja znam, nekad smo se opet susreti. Hoćemo, znam. Šta fali, mogli bi. Moramo u prolazu se susreti po priče. Tako je. Evo da, dragi naši gledaoci, nadam se da ste uživali još jednoj finoj, divnoj životnoj priči. Bio ovo naš sagovornik Mujo, kako ono bješe ime Mujo? Mujo Mustafa. Mustafa, Mujo Mustafa Sinanović. Zvani Mujo, Mustafa, zvani Mujo. Kao Mujo ste onako poznati. Ja. Da, svi vas zovu Mujo. Pa ja kad sam bio u bolnici, žena nije mogla me naći kao Mujo. Kasnije, nakon sedmicu dana, bio od nja nekoga. Pa eno Mujo, gorka, nema Mujo, ima Mustafa. I tako je to. Vlastita supruga nije Nije, Boga mi nije znala ni ona to. A nije znala, dobro onda. Nije, nema veze, ne treba zamjeriti onda nama što ne znamo. Ma dobro, u redu, nema nikakvi problema, zato vam kažem. Ja mislim, poznam se sa nad, volim dobre ljude, volim. Aj, koji lož, džaba mu je. Tako, ne bude loš, njemu, njegovo, meni, moje, ja volim se uzmima, s kim mogu popričati, s kim ne mogu, i u redu, nek iđe svako sebi, ba. Tako. Ja ne mrzim nikoga. E, to je lijepo. Ja ne mrzim ljude, ba. A što ja, no, ako mene mrzim, nek njemu bude. Čovjek se ne smije mrziti, ni u kakvom slučaju. I zato ti kažem, ja volim sjest ljudima popričati, počast volim isto, neka, eto. Iako nisam da kažeš ko što eto, popi kafu, nije bitno ovaj. Jer ako je neka bijeda, evo ti ovaj. Boga mi, ja sam poslao u sladnu, u nas pohođi. Rekao, ima Golan hođa, de mi kaže, ima kakva bijeda, sjerotinja, da evo ti poslao 20 maraka, evo. Boga, ima kakva neka žena, brinu se o njoj i ona je umrla. Ja ga pitao prije jedan mjesec, dva dana. Hođa, ima sad ovaj, ta žena, nema kakva umrla, ja sam je, kaže. Ja sam se brinuo o njoj, ja sam otpremio i u redu, eto. Para će biti pa će proći, nije niko, šta ja znam, bolje da podijeli čovjek, ne da kasnije se kolju oko ni para. Problem podijeli pare, ko će dobiti više, nije ga ništa koštalo, a zemlju, joj, zemlja to, neće niko zemlje, a kad se umre, joj, kako to razvati, prodaje se, pošto zašto ba? Nemoj kao uzima zemlje koje je kupio, koga je koštala, a kojom je rađio, odmah uzima, znači, da se daje pošto zašto. Jel da, pošto zašto, tačno. Daj, samo daj što. Ko dobio, nije zaradio. Istinu vi izborite, Mujo, Boga mi. Pa, čuj, Ban, ja ne volim lagat. Ja, kad obećam čovjeku, nećemo slagat. Volim ne slagat. Kad nešto obećam, ne bude. I bez iskrenosti nema, treba biti iskren čovjek. O, neko to, joj, neko to. Neko do pljune slaže. Pljuni pa poliži, tako kaže. Joj, jemi ba, ne veš mu vjerova kad priča istinu. Istinu,
Pojedini ljudi kad pričaju ne mešu. Ko laže, znači? Tri put provjeri da li ja, ja onda da. Je Daniel, da ja on, provjerim tri puta. On sam da li sebe da. Uvjeri laže, a sam sebe uvjeri da je istina. Mm-hmm. Pa to su ljudi najgori. Ne veš bi siguran nikad u njega. Tako, ima na svakakvi. Joj, džaba je neki, ima, ali ima i dobri ljudi. Ima je dobri. A mi smo upoznali danas jednog takvog dobrog. Gdje? Evo ga. Tu je. A ma bujo, ne date ni da vas pohvalim. Jo, ba da, ba nema problema. Nek se i drža, ta ti rodica, ona viče. Hoću Bogam. Kad ta je rodica nema. Malo ko i ja, fiju ficu. Evo da je pozdravimo, pozdrav za moju rodicu koja mi je preporučila jeli, priču sa našim Ujom. Ujo nas gleda, yeah. Ujo kaže neka Dijana dođe, Dijana je došla, popričali smo, porazgovarali, yeah. Donijeli priču našim gledaocima i ja se nadam da ćete i vi isto uživati kao što smo i mi. Zato ti si meni simpačna, znaš kako, što nekako ne mešiti sažaljiva. Ma ja sam... Oj, gledeš, one starije, draga. A ima svašta među njim starije, ima i lopoluka među njim starije. Šta jesi uočila da ima... Znaš, šta misliš? Ja ću da sada odmah odjavim ovu emisiju, ovu našu priču, zbuni me Mujo, ne znam da li sam pošla ili sam došla. Dragi naši gledaoci, do neke nove priče, ostavite mi živo, dobro i zdravo, svako dobro vam.